Poslednji vas. Ja sam bio tužan zbog novih podela našega naroda. Pa da, bre, pa evo i moji ortaci, brate, iz bloka, znači oni razbili, brate, sve ove koji su bili protiv nas i Evrope. Jeste li ste usput razbili sve izlogu? I pokupili sve parfeme? I više nas svi koštate nego NATO bombardove? I ovo što je kao nas Skupština izglasala i kao to je sada demokratski, to je jeftinije. Ne bre, to su sve budalaštine. Ja sam za stare, dobre festivale, Mesan, Beogradsko proleće, Negotinski prvi mikrofon, Zlatni Slavu i Miločaja, onda statueta Cune Gojković, onda Srebrni bubanj Potok, onda veliki kreten. Majmune jedna. O kojim je ti festivalima pričaš? Ljudi, idemo. Svi za jednog, jedan za sve.